Vodim jedan vrlo aktivan i dinamičan život i to ponekada stvarno me da bude jako napadno. Želim da se osjećam dobro u svojoj koži, što je sasvim normalno, jer udobnost, kvalitet i sigurnost mi jednostavno pomažu da prevaziđem sve te napore i da postignem svoje ciljeve. U životu, kao i na terenu, moram da budem odlučan. Zato mi je jako drago što sam izabrao Extreme Intimo i naravno zato što je Extreme Intimo izabrao mene. Ja lično vidim direktnu vezu između udobnosti, komfora i samopouzdanja. Ne samo u životu, nego i na teniskom terenu. I zato mi je bitno da, kao i većini muškaraca, ono što nosim ponosno.